Dobroveče, poštovani prijatelji. Zahvalio bih vam se ispred Srpskog kulturnog prostora. Moje ime je Stevan Babić i posebno nam je zadovoljstvo što večeras možemo da predstavimo zbirku pesama naše drage prijateljice i saradnice Biljane Ristić. Ja bih, kao što red nalaže, pročitao kratki uvod o autoru i o njenom radu. Biljana Ristić je rođena u Nevesinju u Hercegovini 27. maja 1967. godine po želji roditelja. Trebala je biti mašinski inženjer, ali njen put je bio put umetnosti, put slikarstva i poezije i kako ga ona zove sama od sna do jave. U istoimenoj monografiji objavljenoj 2013. godine u izdanju ZUNS-a Istočno Novo Sarajevo, prva zbirka pesama Ogledalo od kapi izdata je 2015. godine kao samostalno izdanje u 300 primjeraka. Predgovor je napisao pesnik Božidar Glogovac, recenziju magistar Momčilo Goljanin, a pogovor dao Pero Zubac. Umesto svoje biografije u prvoj zbirci Ogledalo od kapi napisala: imam dar da slikam, to i radim svim srcem i dušom, stih i pesma su živeli negde zabačeni, u kutku moje svesti skriveni i smireni čekajući trenutak da se ističe i polete svojim putem. Nisu žurili, znali su da sve mora imati svoje vreme. Moji stihovi su ljubav, dragulj ljudske duše, večna tajna, nikada do kraja otkrivena, tako vidljiva i znana. Moja ljubav je reka, s proleća nabujala, zimom umirena. Moja reka je radost, uz čije obale želim da rasti jedino osmeh. Ovaj svoj prvi buket smeha poklanjam svima koji žele da se raduju, da vole, da budu voljeni. Poklanjam ga svima koji žele da sa njime okite i tako idu kroz život, tako će biti lakše. Druga zbirka pesama Senke i snovi je večeras pred vama u izdanju ZUNS Istočno Novo Sarajevo, gde je recenzent, književnik, esejista i pesnik Sreten Vuljković. Kritiku je napisao akademik Ljubomir Zuković. Svoje osvrte na zbirku pesama dali su profesorica srpskog jezika i književnosti Silvija Žerajić te književnik Velibor Šipovac, a pogovor akademik Matija Bečković. 2016. godine sa pesmom Moje oči ušla je u zbornik radova pesnički konkurs Proleće 2016. godine Udruženja Srpsko-bugarsko prijateljstvo, prevedena je na bugarski jezik. 2017. godine pesme su ušle u zbornik pesama Panonski galeb Srpskog zavičajnog kluba Subotica, u zbornik pesama Jutro nad Ozrenom i zbornik pesama Ljubav je stvorila svijet Udruženja književnika Zenit Podgorica. Dobitnik je nagrada, prve nagrade za najemotivniju ljubavnu pesmu u Mrkonjić gradu na 16. javnom konkursu ljubavne pjesme nad pjesmama na temu nostalgije ljubavi u kategoriji afirmisani pjesnici za pesmu Vreme bez vremena. Prva nagrada za pesmu Utorak na 16. javnom konkursu humora i satire u kategoriji najiskrenija satirična pjesma kluba umjetničkih duša Mrkonjić grad. Treća nagrada Udruženja književnika i umetnika Zenit iz Podgorice, član i osnivač Udruženja Kulturni krug Nevesinje i Novi Sad, član je Udruženja književnika i umetnika Zenit iz Podgorice. Svoje pjesme objavljuje u časopisima Svita Kluča. Drugi buket pesama večeras ćemo zajedno slušati. Biljana, izvoli. Hvala. Ovo je stvarno divna najava. Večeras vam hvala svima što ste došli. Prvo, svoju poeziju sam uvijek pisala tako što sam želela da je čuju, slušaju i osjete oni koji su meni dragi ljudi. Večeras su zaista ovde dragi ljudi. I želim da podelim te svoje stihove sa vama. Način na koji sam ja pisala stihove su na neki način lični, autobiografski i možda će mnogima zvučati malo i sebični, ali to sam ja. Ako ima sebičluka u meni, to je sebičluk da budem besna, da budem ljuta, da budem razdragana, da budem srećna, a najveći sebičluk, ako mogu, da dijelim dobrotu, stih i poeziju sa svima vama. Zahvaljujem se Srpskom kulturnom prostoru, Kulturnom centru Novog Sada, zahvaljujem se svima koji ste došli, a sada bih želela da dam reč jednoj divnoj dami i mladoj dami koja je, kad sam joj dala zbirku, ona je drugarica moje ćerke Marije, prvo je rekla, jao, Bečković je dao recenziju. Onda je pročitala zbirku
i dajem joj potpunu slobodu da govori stihove jer ih ona govori maestralno. Ona je državni prvak iz filozofije, dajem joj reč. Sama će se predstaviti. Hvala vam. Mislim da nikad lepši uvod nisam dobila. Dobroveče, moje ime je Sonja Jovičić i naime večeras mi je čast da učestvujem u izlaganju ovako iskrene, srčane, prirodne, jednostavne poezije, jer u ovom vremenu kada vrednosti bivaju zaboravljene i svaka jednostavna lepota zanemarena i pesnička srca nedorečena, zaista se mora uživati u svakom dahu umetnosti ovako čiste i prirodne. Započet ću svoje obraćanje čitanjem dela recenzije Sretena Vujkovića pod nazivom Osvajanje života življenjem. Kad je u pitanju poezija Biljane Ristić u zbirci Senke i snovi, imamo 3 stiha koji glase: zaronjena u dušu, čupam iz dubina, nešto nalik spasenju. Sa ta 3 stiha pesme Simboli najkraće je iskazana poetika ove poezije, a ako se tome dodaju i naslovi pesama koji su pretežno okrenuti prvom licu jednine, jer se oko tog lica odvija sve življenje i njegova dramatika, onda postaje jasno da se sve oko tog lica namotava ili odmotava, pogotovo pređa koju ispreda život. Čovek se rađa sam i umire sam, ali dok živimo večito probijemo granice. Ulazimo u tuđe suštine i uplićemo svoj životni put sa tuđim i u svemu tome cilj je pronaći srodni plamen ili da dočekamo da nas ljubav dotakne, jer onda postajemo pesnici. I upravo o sastajanju i rastajanju pričaju sledeće 2 pesme koje želim da pročitam. To su Susret i Staze i one opisuju i nužno sazrevanje i rast duše usled emocija poput izgubljenosti, zbunjenosti, zaljubljenosti. Susret. Srela sam te u predvorju nade, u času vriska, u suzi tuge, kada smo kao lude Senka i ja bežale jedna od druge. Srela sam oca i čuda što jednom se desi u veku. Bila sam svedok sekunde što rađa radost u čoveku. Bila sam svedok epohe što treptaj samo traje, gde puti su utrti večni lepoti što lepotu daje. Staze. Nisam te zvala, nisam tražila. Stao si sam, na stazu od stakla kojom hodim, gledajući u moja raskrvavljena stopala. Daj mi ruku, ići ćemo zajedno, rekao si. Ali boleće te. Neće. Naučit ću te kako da hodaš, a da te ne bole rane. Naučio si me, a potom nestao. Sada me boliš ti. Kako onda da hodam po trnju, stazom koju si mi napravio u srcu? Lepo, kao što si staklo pretvorila u svilu, tako trnje pretvori u prah. Rekao si mojim umom. Poverovala sam. Podigla pogled i videla pruženu ruku koja me čeka. Na stazi od zvezda koju moram da napravim sama. Poslednja pesma koju želim u ovom obraćanju da pročitam iskazuje rečima ono što čovek ne može nikako sem delima u momentima kada voljena osoba pati. Tvoj bol. Uzela bih tvoj bol da mogu. Sakrila te krilom labuda od sveta. Snagom majke njihala do zore. Da mogu tvoj bol da isečem, da izgori u plamenu ludom, da proguta onog što ga stvori. Još da mogu čarobnim štapićem da te zora probudi belinom, da se vineš bez bola u goru,
da se igraš raširenih ruku s pesmom, vetrom i s planinskom vilom. Uzela bih tvoj bol, sestro, ponela ga s krstom na Golgotu. Nosila ga strnjem oko vrata, raspela ga da je bliže nebu. Zalila ga krvlju svojom, sestro, bol da bude tvoje vaskrsenje. Ljubav tvoja zanavek spasenje, rođena da večnu ljubav daješ. Za molitvu ruke kada sklopiš, krhko telo i glavu kad sagneš. Uzela bih tvoj bol, sestro. Hvala. To je sve. Neko ko je bio sudionik stvaranja mojih pesama, koji je na neki način živeo moje pesme dok ih stvaram, koji ih je prvi čuo u momentima kada ja i nisam bila svesna, dok još nisu bile izbrušene, kako je to Vujković znao da me grdi, brusi pesme. Bila je moja draga prijateljica, sestra, žena koja je inače pesnikinja, Jelica Unković. I s pravom je večeras ovde. Ona me jako dobro poznaje i nadam se da će uživati u ovoj večeri i da joj želim dobrodošlicu i zahvaljujem što je večeras sa mnom. Jelica, izvoli. Ja se nadam da ćemo uživati sa mnom. Ja uvek uživam u čitanju dobre poezije. Prva pesma je Drhtaj. Miriše nam juli zrikavcima noći, nebo štipa telo grtačem čežnje. Vazduhom se javlja miris što će doći, kad zagrle moje, tvoje oči nežne. Prilaziš bešumnim korakom iz tame, iz oči ti blješte otkuca iz srca. Usne drhte snagom bujice na iz reke, ogrtač po šavu nemilice puca. Miriše nam telo bilom uzdisaja, taktovima smelih nemuštih davanja. Miriše nam juli našom travom noći, za sve što smo bili, za sve što će doći. Druga pesma je rodoljubiva. Oslikava vreme u kome smo. Dajte nam snage. Na stubu vekovnog srama grče se kosti od jada. Nema pomoći čoveku, od čoveka se ponovo strada. Svesno se stvaraju ale, bez nade da se iko kaje, a ruka ruci sada zmiju mesto jabuke daje. Praoci naši su klekli pred vrata nebeskog hrama, unutra ne smeju ući, nema stida u nama. Oprostite vekovi prošli, svetlo se vaša muti, ovo što čovek radi na strašni ad sluti. Dajte nam hramovi sveti, snage da krenemo dalje, skrhani, bledi, ali čisti, pute što on nam dade. Pred oltarom. Anđelski blago zoveš me pod krila, da potražim svetlo, rađanje i sanje. U molitvi svesna stojim pred oltarom, opijena čudom neviđenom snagom. Prosipaš belinu na moja ramena, skidajući sa njih sve što mi je teško. Pričaš mi s poznanjem nekog drugog neba, daj samo treptaj ono što mi treba. Snaga. Zar je potrebno da budem kiša? Da ti orosim stope i zemlju, isperem dušu, vrtloga punu, zategnem životom stanjenu strunu? Zar moram opet da budem reka? Da krčim iznova korito toku, uz obalu od šljunka da pravim oblutke, a huk i virove u mirne trenutke? Zar opet moram da budem lanac, što veže karike u snažan niz? U mojoj steni je napukla vena, želim oslonac, tražim mir. I još jedna, za sada, zove se Tišina. More smiraj, pesma i ja. Negde daleko u uvalama sećanja dozivaš me smehom. Ne postoji ništa,
samo more smiraj, pesma i ja. Negde tu oko mene blizu dozivaš me mirisom. Ne postoji ništa, samo more smiraj, pesma i ja. Negde između ovde i sada iskri se tren rađanja. Ne postoji ništa, samo more smiraj, pesma i ja. Hvala. Naredne pesme govore o 3 faze prevazilaženja nevolje. Borbi, oporavku i ponovnom rađenju. Svaka nevolja i nepogoda mogu se prevazići uz pomoć malo ljubavi prema sebi, ali nikako uz pomoć slepog samoljublja, već uz pomoć svesti o autentičnoj snazi koju svako od nas nosi. Prva pesma se zove Pandorina jabuka od zlata. Dobila sam jabuku od zlata. Da li je srce prijatelja u njoj ili je neko otvorio Pandorinu kutiju? Stavila sam jabuku na dlan. Osetila strepnju od tog sjaja, čudnu jezu od prinetog dara. Progovori Pandora sa zlata. Navuče mi omču oko vrata, prekri oči koprenom od tila. Noge uvi lancima od blata, pusti zmiju da postane sila. Nekim čudom zaurlah od snage, slabo telo posta od čelika. Rasuše se omča, til i blato, zmija crče od sopstvenog ujeda. Moje telo posta opet nežno, jabuka se pretvori u prah. Krenuh dalje, putem kojim hodim, svesna da sam samo Božji dah. Progled. Sada mi treba mir. Prošli su dani bure, oholi, teški, zli. Slušam cvrkut i ćutim. Kamen je pretežak bio, strmina prevelika. Da li je moguće da sam živa? Šta me to genom tera da guram iznova, svaki put teret teži. Pročišćenje je teško, zaboli, zagrmi, a onda se rodi bezglas, rodi se lakoća, rodi se čistina. Lepo je, lako je, jasno je. To je zelena boja mog rađanja, to je sretna boja mog svitanja, to je zlatna boja mog progleda, moj mir. Feniks. Ranjavali su me mnogi. Padala sam i posrtala, puzila i letela. Samu sam sebe ubijala da bih se ponovo rodila. Mnogi su blato bacali, olovo mi na čizme lepili, korak od noge odvajali, suzu iz oči sisali, ali nisu uspeli. Od mene su Feniksa stvorili, vatru mi u vene ulili, svome mržnjom snažili, ženu u stenu pretvorili. Zavis što su kopljima bacali o moje se štitove rasula, u bisere sam je pretvorila, lagano sam se izvila, uspravno i stameno podigla. Kunem se ovim mestom, kunem se rodnom zemljom, kunem se svojim krstom. Sve sam im, Gospode, oprostila, nauk sam svoj naučila, put što si mi dao sam sledila, ruka je ostala pružena. Ali, Gospode, oprosti mi, zaboraviti nisam umela. Ovo obraćanje bih zatvorila čitanjem još jednog dela iz recenzije Sretena Vujkovića Osvajanje života življenjem. U dubini ovih stihova jasno se vidi zašto i kako Biljana Ristić vodi dijalog sa svojim vlastitim životom. Ne zato da bi otkrila svoje nedostatke, već da bi baš u njima pronašla svoje sopstvo, jer se sopstvo ne traži u vrlinama, jer čovek sazdan samo od vrlina je slep pred samim sobom. Dakle, poezijom se otvaraju sopstvene oči,
a potom se otvorenih očiju susreće sa svojim životom. Izlazi tako da je poezija čista vidovitost koja je stub svakog življenja. Hvala. Hvala vam, Biljana, izvoli. Ja se stvarno zahvaljujem u ovom delu prvom i Sonji i Jelici kako su divno pročitale moje poezije da nisam vjerovala da sam to napisala ja. Ali dotakle su me čitajući te moje stihove. Sada ću vam ja pročitati ono kako sam pisala i kako sam osjećala par pesama. Prva je Kad zatvorim oči. Sećam se mladosti rane, svetlosti zora svojih, rose na nogama bosim, kada sam kao bajagi išla seno da nosim. Sećam se kolibe stare, mirisa meda i mleka, osmeha na usnama bake, sreće što na nas čeka. Sećam se mirisa škije, dima što oči štipa, dedinih obrva strogih i hlada stoletnih lipa. Ostale samo su seni, na jutra narandže boje, ostala samo je rosa i drago sećanje moje. Simboli. To su sve slučajnosti, nagrade i kazne. Slepa sam kod očiju. Ne vidim simbole kraj puta ni svetla na stazama. Zaranjena u dušu čupam iz dubina nešto nalik spasenju. Ječim od bola nešto je prejako, ne da se iščupati, a koren mu čvrst. Rasteže se i mrvi u mojim rukama, bezglasno mi govoreći da sam samo zastala, da trebam krenuti dalje. Sledim svoj put. Hoću. Htjela sam samo malo tišine. Htjela sam sunce i prostor. Htjela sam dane blagi i mirne. Htjela sam san, smiraj i spokoj. Ušla sam lako kroz vrata bela. Uzela ponuđen od ove sok. Ni slutila nisam da dva oka vrela, a moje usne piju ko eliksir svoj. I čudo mi usne postaše rumene. Podigla sam pogled i susrela plam. Oči što me piju nisu ništa smele. Čekale su željno da im pružim dlan. Nasmeja se krišom i krenu ka njima. Zar je ovo ono što sam htjela samo? Smelo sadoh pred njih i ugledah sebe u plamenu snažnom što za mene gori. Sklopiše se ruke oko moga struka. Ta dva oka vrela dotače mi dlan. Jeste, to je ono što sam samo htjela. Sunce, prostor, svetlo, tišinu i san. Pesma koja traje. Malim prstom leve ruke stakao si moj dlan. Udarila me munja. Nisam očekivala. Tekli su dani i ja sam strepila. Od tebe, od sebe, od ljubavi. Kao žubora potok seo si ispred mene iznenada, pod okriljem kapi rekao prosto, poljubio bih te. Spustio pogled i čekao. Poljubi, moje su kapi zažuborile. Ne smem, sagorećemo, rekli su tvoje trepavice. Znam. Ustala sam i pocepala srce na bol u ovoj pesmi koja traje za nas. Moliti mi se. Nisam ja ni boginja, ni grešnica, ni svetica. I jesam ja. I moliti mi se samo i sebe i sve treba. Nisam ja ni raspeta, ni sapeta, ni vaskrsla. I jesam ja. I moliti mi se samo i sebi i krstu. Nisam ja ni obična, ni velika, ni mala. I jesam ja. I moliti mi se samo i sebi i pramajci. Nisam ja ni čista, ni prava, ni bela. I jesam ja. I moliti mi se samo i sebi i Bogu.
vreme bez vremena. Jedini moj, da li se sećaš vremena kada se nismo znali? Da li se sećaš dana u kojima su nam gatare govorile da ćemo se sresti? Smejali smo se. Zajedno smo se smejali, a nismo znali. Da li se sećaš gacanja po pesku? Misliš što lepršaju krilima galebova, nesvesni da su to naši galebovi? Sećaš li se? Sećaš li se knjiga što smo ih zajedno čitali svako na svojoj planeti? Sećaš li se doba kada smo ljubili druge, nesvesni da se ljubimo mi? Sećaš li se zora kada smo čeznuli za tišinom koja je onom drugom za opletenim dlanovima i prstima, ne znajući da su naše? Sećaš li se, jedini moj, trena kada smo se sreli i mimo išli? Sećaš li se da smo zastali, okrenuli, sa osmihom sklopili oči i produžili dalje, svako svojim putem? Znali smo, samo tako, u vremenu, bez vremena, mogli smo se voleti. Toliko za sada. Naredne pesme govore o stvaralaštvu, kreativnosti i to iz ugla svih autora, jer autor nije samo onaj koji prvobitnu ideju pretoči u delo. Niti se umetničko delo može ograničiti na svoj materijalni oblik. Kada čovek dođe u dodir sa umetničkim delom, u njegovoj duši se stvara poseban kutak za to umetničko delo, pa se može reći da delo prebiva u svakom od nas, u svakoj duši pojedinačno. I ono time prevazilazi čulne okvire, ali i izvršava svoju veliku zapravo dužnost, čupa momente odvažnosti i čeljusti zaborava. Tera me jer hoću. Ranjena, bolesna, povređena, srećna, moram da pišem. Tera me nešto jače od ludila, od svitanja, od rađanja. Tera me nešto jače od života, od bola, od pepela. Tera me nešto da gorim bez plamena, da žarim do vrištanja, bez zvuka i jauka. U ruci da čuvam žeravu do prženja. Tera me nešto da drobim vatru u slova od varnica, na hartiju od nemira, da slažem ćirilicu odavde do svemira. Tera me jer hoću, tera da bih opstala. Belina. Polako, toplo, kao krilo labuda, širi se belina oko mene, nežno prelazeći u sneg, što kiti sećanja bljeskom ushićenja. Sneg oko mene svetlucavo beskrajan, dok oko gleda ne da se zauzdati. Gori od čistote, vrti se i peva radošću poimanja. To nije san, to je htenje, trajanje, to je put. Galaksija. Jagodicom kaži prsta od uha prema ramenu, klizi mi svoju kožu, mirišući trag koji ostaje. Ne okrećeš se, ne dam ti. Samo izvijaš kraj usana i zatežeš mišiće ramena putem mog prsta. Polu spuštenih trepavica udišeš vazduh kaži prsta, šireći nozdrve da kojim slučajem ne prekineš putovanje. Ruke ti miruju na kolenima dok vena na slepočnici pulsira ritmom mog dodira. Pogleda sada više nema. Mutanje peče me pod zatvorenim kapcima. Moj prst i dalje putuje u dubljenju gornje usne, preuzima ritam tvog disanja. Gori od plamena pod kapcima, više nemamo kud. Jagodice tvog i mog kažiprsta sada su jedna galaksija. I zatvorit ću svoje poslednje obraćanje čitajući pesmu Kamen Neretve, koja je zaista važna jer to je omiljena pesma Biljanine ćerke Marije, moje drage drugarice,
Marija, nažalost, ne može večeras da prisustvuje i ostavila mi je zapis o toj pesmi kao uvod koji želi da ja pročitam. I smatram da je ovo dragoceno jer pruža uvid iz jednog drugog ugla, što je osoba koja zaista Biljanu voli najviše. Nema prisnije osobe i nema osobe sa kojom je ona intimnija. Ova pesma nije samo pesma. U njoj se krije klica slikarskog stvaralaštva moje majke. Kamen koji nije samo kamen. Taj kamen je u zemlji stvoren, krvlju natopljen, a posle i bojama. Zašto baš na njemu slikati motive i scene kojima je sam kamen bio svedok? Stara mudrost kaže kako koreni vuku čoveka da se njima vodi. U slučaju moje majke ona se ne vodi korenima jer joj je to nametnuto ili je tako naučena, već zato što su ti koreni upravo istim kamenom ojačani i toliko duboko usađeni da ih ne smete iščupati, te drhtite na pomisao da ako ih oštetite, oštećujete i deo sebe. Svaki kamen stoji pred mojom majkom, prvo zemljom prekriven, zatim ogoljen i pripremljen za novi sloj boja. Kamen je bezbedan jer je poštovan. Poštujte ga i vi, uviđajući neprekidnu fluidnost stvaralačkog toka, svesni svega što iz kamena niče i premeće se u pigmente sledećeg kamena, a ceo proces pokreće životni impuls što se rađa iz moje majke. Kamen je jak, ali i nežan. On ume da voli, kao i poezija koja se iz moje majke rađa. Kamen Neretve. O Bože, što lepo kamen priča, dok ga gledam kako spava. Kako su lepe njegove senke, dok sunce pleše s njim. On je nemirni plemić što skriva tajnu, kome je jastuk, a kome štit. On je dragulj i prah, žezlo i mač, on stvara vatru i strast. On je more u oku, dubina što snaži, on je nebu sestra, a zemlji brat. Hvala. Eto zašto je ona izabrana. Ovo iznenađenje za mene koje me je rastužilo i oprostite mi na suzama, ovo su bile suze radosnice, jer ona je tako željela da bude ovde večeras, međutim, ona je opet večeras sledila svoj san, koji smo je i moj suprug i ja učili uvek da sledi sebe. Večeras je na Sidensu u Budvi, tako da i ona uživa, uživam ja, tako hvala Marija od srca, znam da ćeš me čuti. Sonja, hvala ti za sve ovo. Divno. Hvala vama na prilici. Jelica, izvoli. Sad ću. Milost. Gledam, a ne vidim. Hodam, a ne stižem. Na mesta gde me čekaju tuge. Sanjam, a ne spavam. Čeznem, ne dotičem. Oči što vole bojama duge. Plešem, a mirujem. Pevam, a ne čujem. Frulaše što za mene predu svilu. Ćutim, a govorim. Klečim i molim. Jedino Božiju pravednost milu. Mrva zenice stida. Ima li šta lepše od mirisa kiše u leto? Na vrelu zemlju kad stanu stopala mokra od kapi, kad se zatvore oči od tog smiraja s neba i čuje šapat misli i dobije sve što treba. A treba mi samo malo, sekund sputanog vida, mrva tišine u trenu, mrva zenice stida. Treba mi mokra kosa, ruke što lete ka svetlu, treba mi miris smilja i poljubac klasja na vetru. Taj poljubac, to je ta mrva, dragulj i biser s neba. U stvari, voljeni moj, ti si ta biser zera, jedina biser zera, mrva što meni treba. Po meri htenja. Napravim
Napravi mi, Gospode, srce od kamena, nek bude tvrđe od najtvrđeg granita. Od njega nek otpada i mač i oštrica, a ja da mu budem i car i carica. Napravi mi, Gospode, telo od pamuka, lako i lepršavo kao telo anđela, da mogu da letim kao vila planinska, da belinom sijam i danju i noćima. Napravi mi, Gospode, jusne od meda, neka budu crvene, a hladnije od leda, neka budu zavodljive i čedne do nemira, ali nek budu ukusa gorčeg i od pelina. Napravi mi, Gospode, i ruke od istine, kad zagrle čoveka nek mu koža gori, ako je od blata nek spržen nestane, ako je od tebe ne sme da ga boli. Napravi mi, Gospode, korake od svile, nek svetle na putu kojim idem k tebi. Krhotine u zavežljaj pokupit ću lako, blago ali sretno vratit ću se sebi. Moje ime. Ti imaš čarobne usne, mirisa vrcanog meda, ti imaš magijske oči, boje baš kakva meni treba. Ti imaš čudesne ruke, prsti ti dirke klavira, a klavir sam od sebe samo našu muziku svira. Tvoje su oči prepune zvezda, što me drhtavo noću greju. Cvrkutom laste u letu sneno, tiho i čedno se smeju. Ti imaš mene u sebi, moje pesme, poeme i rime. Ti imaš što sanjao nisi i sve je stalo u moje ime. Pitanja. Volim nevidom sjaja među pletivom paukovih niti, sedefom prskanja zora, vremena koje je bilo, vremena koje biva. Volim tananim strukom devojke čednih leta, iskustvom zrele žene, treperom jasike mlade, mirisom tek niklog cveta. Volim kapljicom rose između noći i dana, mirom smene vremena, oblakom magle nad vodom, stajanjem i laganim hodom. Šta je to u meni tako pa se ne da ubiti lako? Da li klica ljubavi stalne što voli uvek i svagda sestra joj večita nada? Šta je to u meni tako pa se ne da ubiti bolom, ni gorkom reči, ni trnjem, samo snaži, raste, buja, postaje uragan, grom, oluja? Volim što je tako. Ja sam kamen što korenje ima, bez straha udare prima, ćuti, vlada, čeka vremena nova, vremena mlada, vremena neka. Hvala. Jelice, sudionik s mojih pjesama. Večna moja nit. Barka. Niti sam te tražila, niti zvala. Došao si sam u predgrađa sećanja, doplovio barkom uzvodno uz reku, do rukavca gde sam davno sagradila dok. Na doku sam s utonima sedela u miru, skrivena od ljudi, stopljena sa sobom. Mirila sam nesklad napravljen životom i negde duboko čeznula za tobom. Ljubav te je vukla da uzvodno ploviš, navođena kompasom mojih želja tajnih, zvao te je ritam krvotoga snažnog, prepleten daljinama, čekanjima našim. I kad se u suton voda zatalasa, što pre toga beše kao porcelan glatka, zapljusnu me ljubav lavinom talasa, spojiše se usne urlikom, bez glasa. Spojiše se ruke na obali reke, umiri se voda da ne smeta raju. Morala je čuti kako naša srca zajedno u ritmu sreće kucaju. Jače od reči. Ovo je pesma koja je možda ključna u ovoj zbirci. Za mene je jako važna, jer sam je napisala u trenutku vrlo značajnom za mene, kada sam postala svesna svoje snage. Jače od reči.
Ne postoje reči ni rime za ovo što nosim u sebi. I ljubav je gruba reč za osjećaj što vri u meni. Nisam ja obična žena koja te voli prosto, već kamen stena, gromada što koren pušta duboko za tebe, udarce prima, za tebe stoji i strada. Nisam ja običan cvet kojim se po želji kitiš. Ja sam bašta opojnih ruža za koju mreš i živiš. Nisam ja obična žena koju možeš voleti samo. Ja sam uragan strasti u buri, reka što obale valja, tvoja pesma ujutru i zori, tvoj nemir kad oči sklapaš. Ne postoje reči ni rime za ovo što nosim u sebi. Ovo je nešto što nema ime, a pripada samo tebi. Vodi me. Vodi me tamo gde nisam bila da nađem ono što niko neće. Vodi me da uzmem što svi žele žedno, a niko ne sme. Vodi me tamo gde mogu da živim snagom, prkosom, slobodom, bez stida. Vodi me na mesto gde svaka se rana rajskom reči u čudu vida. Vodi me negde gde ne ide niko, gde naše će stope prve biti, s rukom u ruci gde ćemo stati, srećom zajedno nebo dodirnuti. Vodi me tamo. Možda se nikada desiti neće cvetanje zore u mleku jutra, možda se nikada desiti neće usne što ljube se i juče i sutra. Možda se nikada desiti neće otisti sopa na pečenoj plaži, možda se nikada uplesti neće ruka u ruci što sreću traži. Možda se nikada desiti neće tvoja ruka na mome struku i možda nikada nećemo stići u našu mirnu skrivenu luku. Možda se nikada naći neće tvoja zenica u mome oku i možda se nikada spustiti neće tvoj topli dlan na moju ruku. Možda nam tela nikada neće biti tako nemirno blizu da možemo disati istim dahom, drhtati istim taktom u nizu. Možda nam koraci nikada neće ići ulicom istom stranom, možda ćemo lutati dugo, jedno za drugim, dan za danom. Možda ćemo čekati dugo da nam se dogodi što nikom nije i moramo, srećo, spremni biti na udare srca što ludo bije. Moramo biti spremni za nikad, moramo biti spremni za neće, moramo biti spremni dušo za nešto mnogo, mnogo veće. Mora se desiti sve što čekamo, i cvetanje, i zora, i mleko jutra, mora jer nismo tkani od vetra, već rođeni za juče, danas i sutra. Poslednja pesma od mene za večeras. Neko. Godinama, vekovima, suncem bez htenja, belinom duše, lako tamo, negde daleko, znam da me voli neko. Pod krilom orla, od vremena neznanja, na Adamovom rebru, tamo, negde daleko, čuva me neko. Svi sina iznad neba, u sokolovom oku, u zenici čistote tamo, negde daleko znam, gleda me neko. Kandžama pantera na putu od kaldrma, telom kao strunama tamo, negde daleko štiti me neko. Bez reči, u ćutnjama, molitvama, rukama, zarezima, tačkama tamo, negde daleko, ljubi me neko. Hvala ti, živote, što mi dade vekove, širine i dane, da me tamo negde, negde daleko, ovakvu kakva jesam, voli neko. Meni samo preostaje da se zahvalim Biljani, Sonji i Jelici što su nam ulepšali ovo veče. Zahvaljujem se i vama što ste se odazvali našem pozivu i želim vam prijatan ostatak večeri. Hvala vam svima. Zaista mi je bilo drago da sam predstavila svoje stihove
u Kulturnom centru Novog Sada, što su za mene stali Srpski kulturni prostor. Da nije bilo njih, ne bi bilo ove večeri. Neću ih pojedinačno imenovati, ali Steva je tu za njih. Hvala svima koji vole moje stihove, što ste došli i uživajte.